Upravo sam završio sastanak sa mojim kolegom, ruskim ministrom industrije i trgovine, Denisom Manturovim, gde smo potvrdili mapu puta za organizaciju proizvodnje ruske vakcine Sputnik V u Srbiji na institutu Torlak. Želim ekskluzivno da izjavim da će se ruska vakcina Sputnik V početi proizvoditi u Srbiji do 20. maja ove godine. Na taj način Srbija će biti prva zemlja u Evropi koja će proizvoditi rusku vakcinu Sputnik V kod sebe i moći da izvozi po celoj Evropi. U izgradnji ove mape puta su učestvovali najkompetentniji instituti iz Rusije, pre svega Institut Gamelej koji je stvorio rusku vakcinu Sputnik V, Ruski fond direktnih investicija koji je direktno zadužen za uspostavljanje proizvodnje u Rusiji i u drugim zemljama, Rusko ministarstvo industrije i trgovine i fabrika Generium iz Vladimirske oblasti iz koje Srbija danas dobija najveći broj ovih vakcina. Kada govorimo o količinama, reč ide o prvoj fazi gde će biti na institutu Torlak proizvedeno 4 miliona vakcina.